Svi vide samo trenutak, ali retko ko zna šta je potrebno da bi se dotle došlo. Da bi plesao pod vodom, moraš da si pomalo i gimnastičar, I balerina i akrobata. Sinhrono plivanje je baš zato jedinstvena kombinacija sporta i umetnosti. Da bi sve izgledalo tako jednostavno, potrebno je da si uporan, disciplinovan i posvećen. I najbitnije od svega, da toliko voliš ovaj sport, da neumorno iznova i iznova ponavljaš svaki pokret dok sve ne dovedeš do perfekcije. Sinhrono plivanje je zato i strast i večita kreativnost. To je najlepši ples kome se uvek rado vraćaš, jer znaš da uvek može još i da igri nikad nema kraja.